Mi smo juče imali sednicu nastavničkog veća gde smo analizirali upis učenika u školsku 24. 25. godinu i mogu da vam kažem da smo svi zadovoljni. Zahvalio sam se celom kolektivu, kolektiv je jedan ozbiljan tim i mi smo, slobodno mogu da kažem, sjajno prošli na ovom upisu. U sva ova naša područja, to su tri područja rada, kako bi rekli, tri glavna stuba i privrede i industrije, to je mašinstvo, saobraćaj, elektrotehnika, mi smo napunili svih šest odeljenja. Znači, u prvom razredu mi imamo šest obrazovna profila, to je elektrotehničar, informacioni tehnologija sada se zove, 28 učenika smo tražili, 28 je primljeno. Onda je tu elektrotehničar za elektroniku na vozilima, 28 učenika smo tražili, 28 smo primili. Tehničar mehatronike takođe 28 učenika, 28 učenika smo primili. Zatim dođe područje rada mašinstva i obrada metala, tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina, puno odeljenje i u saobraćaju imamo dva odeljenja. Tehničar drumskog saobraćaja, takođe je popunjena sva mesta, i vozač motornih vozila, takođe je popunjena sva mesta, i to nam je jedino trogodišnje odeljenje u tehničkoj školi u Pirotu. Mogu da vam kažem da smo zaista zadovoljni i da smo se nekako vratili na onaj stari put, na onu staru slavu, kada se mesto više tražilo u tehničkoj školi. Tako je bilo i ove godine. Znamo da imate dobru saradnju sa privredom i da su to dualna odeljenja, neka od njih. Da li i dalje nastavljate i u novoj školskoj godini? Jeste. Mi u dva obrazovna profila imamo dualno obrazovanje. Ja ponekada možda to i prenaglašavam, ali sada na zajednici, na skupštini mašinskih škola, više puta sam to i naglasio, da mi imamo odličnu saradnju sa Tigrom Tiresom što se tiče dualnog obrazovanja i s punim pravom tvrdim da je to jedno od najkvalitetnijih dualnih obrazovanja u Republici Srbiji. Zato što smo se mi kao škola dobro reformisali, dobro smo pripremili naše nastavnike, naše profesore da odrade dualno obrazovanje po svim evropskim standardima i kompetencijama, a takođe i kompanija Tigar koja ima vrhunsku opremu, vrhunske instruktore, može da to odradi. Jednom reču, dualno obrazovanje se zaista ove četiri godine u kontinuitetu realizuje. U početku je bilo po 15 učenika, dolaze iz Tigra Tiresa u tehničku školu, oni anketiraju decu, da tako kažem, oni odabiraju i oni ulaze u taj sistem dualnog obrazovanja. I još jedan profil je jako interesantan, bitan i važan i za privredu, i za industriju, i za razvoj lokalne privrede, kako god hoćete, to je tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina. Ali to je ugovor sa privatnom kompanijom, tako da svake treće godine po pet učenika upisujemo u ovo odeljenje.